Gospodine Petroviću, ovde u Dositejevoj ulici dve zgrade su nekoliko sati bez grejanja. Vi ste odmah angažovali nadležne službe da se kvar otkloni. O čemu se radi? Radi se o tome da smo imali, znači, u primarnom delu instalacije na vrelovodu, pritisak je odmah, da napomenem da je 10 bara u pitanju. Znači, došlo je do pucanja bukvalno na jednom varu. Međutim, evo, kažem, odmah smo intervenisali, juče je izvršeno otkopavanje, danas smo ispustili vodu i sve pripremne radove smo završili još juče, tako da je danas samo na tom mestu izvršeno zavarivanje, zamenjena je cev, tako da sada više, evo, ljudi, znači, nisu imali grejanja od 9 do 12. Inače, često smo isticali tokom ove grejne sezone da praktično niste imali intervencije, nije bilo ispada. Tako je, ovo je jedna od onih sezona za koje mogu da kažem da su neinteresantne za vas medije, a interesantne za nas zapošljene u toplani. Dakle, imali smo samo jedno jedino pucanje instalacije, odnosno toplovoda u ulici Nikole Tesle, reč je o priključnom toplovodu, i jednu havariju u postanici u ulici Knjaza Miloša. Međutim, sve je to, kažem, završeno odmah. Ljudi, evo, kažem, 3 sata nisu imali grejanje, ovako je, znači, sve u redu bilo. Sve, dakle, ovo, ako tako možemo na neki način da rezimiramo, rezultat svih onih vaših ulaganja u renoviranje. Tako je. Tako je, dobro odrađen remont u toku leta, nadamo se da ćemo i ove godine isto tako uspešno da ga odradimo. Kažem, napominjem da smo i prošle godine imali dosta investicijonog održavanja, da kažem, koje je odrađeno zgrade u Nikole Tesle. Opet moram da kažem da su, evo, sada u razgovoru sa stanarima, da zaista nemaju nikakve pritužbe na grejanje koje su imali prošle godine, ostalo je sve u redu.